Hvala puno na dobrodošlici, sigurno da su utisci fenomenalni. Ono što je bilo za mene jako privlačno jeste taj multinacionalni projekat koji mi je Goran predstavio. To je sigurno ono što me je privuklo da dođem u makedonski fudbal i nadam se da ćemo na obostrano zadovoljstvo ostvariti dobre rezultate. Iskren da budem, u razgovoru sa predsednikom Pandevim, sigurno da je njegova ambicija i ambicija ljudi koji vode klub ono što me je privuklo. Mislim da je ekipa jako talentovana, mlada i da je cilj da se u ovoj ili narednoj sezoni izbori neki bolji plasman na tabeli, što će sigurno biti naš cilj da se podignemo na tabeli u drugom dijelu sezone, tako da su to neke ambicije koje se poklapaju sa mojim ambicijama. Ono što je jako važno da stvari koje su bile dobre u prvom dijelu sezone, da pokušamo da unapredimo na veći nivo, ono što nije bilo dobro da pokažemo takođe da unapredimo, da budemo takmičarska ekipa. Ja sam pogledao poslednje kolo protiv Škupija, mislim da ekipa posjeduje potencijal, ali ono što moramo da shvatimo svi zajedno u klubu, da moramo da igramo takmičarski na rezultat i to je ono što je jako važno. Planovi, na osnovu razgovora sa čelnim ljudima iz kluba, sigurno da smo napravili plan pojačanja koje su nam potrebna za naredni deo sezone. Nadam se da ćemo uspeti da dovedemo kvalitet koji nam je potreban i da ostvarimo svoje ciljeve. Upoznat sam sa ekipom, odgledao sam poslednjih 7-8 utakmica, sigurno da ima materijala, da ono što kažem, ekipa je mlada, mislim da nam trebaju 2-3 iskusna igrača koja mogu da nam donesu kvalitet još na ovo što imamo, tako da sam ubeđen da možemo da napravimo ono što je svima nama cilj, dobar rezultat u drugom delu. Iskren da budem, nisam puno imao vremena da obiđem grad, ali ono što me oduševilo ovaj sportski centar ovde, sigurno da je fenomenalan i mislim da su uslovi za rad jako dobri. Ono što je važno da imamo iza sebe obezbeđene pripreme u Antaliji, sigurno da je to nešto što klub pokazuje svoju ozbiljnost i sigurno da ćemo dati sve od sebe da na tim pripremama se što bolje uigramo za drugi deo sezone. Plan priprema je da počnemo 8. januara ovde u Strumici do 24. krećemo put Antalije, gde ćemo biti 10 dana i posle toga se vraćamo i nadam se da ćemo spremni dočekati prvenstvo. Iskren da budem, ja sam trener koji je do sada u svojoj karijeri davao šansu mladim fudbalerima i sigurno da Akademija Brera Strumica ima dosta mladih igrača u svom pogonu i ima dobrih igrača u omladinskoj školi. Sigurno ćemo dati da će nam biti fokus na njima, da im damo šansu koliko se namesti sad situacija kroz pripreme da se nametnu da igraju.